Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana, ovde iz ponedjeljka u ponedjeljak razgovaramo, zajedno se inspirišemo, a i upoznajemo. Moja današnja tema, se nadam da će vam biti jako inspirativna, zato što bih voljela da govorimo o uspehu, u jednom faktoru životnom, o kom se govori mnogo u tim life coaching sadržajima. Svi uspeh, uspeh, sve nešto vezano za uspeh, ali mi se čini da se mnogo manje govori o tome koliko je to jedna individualna kategorija, šta je za koga uspeh. I dok jurimo taj uspeh, da li zaista dovoljno vremena potrošimo i posvetimo tom razmišljenju o tome šta bi zaista za nas bio uspeh i šta nam je u životu važno. O tome se jako radujem što ću razgovarati sa mojom divnom gošćom, novinarkom i aktivistkinjom, mogu da kažem, Lanom Nikolić. Lana, dobro mi došla. Hvala, baš mi je drago. Ovaj podcast je, kao što znaš, dobro poznat i bilo mi je drago da se nađem zapravo u celoj toj plejadi ljudi koji su bili ovde pre mene. To je prilično onako velika čast. Nekad se zapitam kao da li sam zaista ja za ovu stolicu, ali kao to je moj imposter samo. Joj, hvala ti, hvala ti mnogo, ali to isto je to i uspeh ovog podcasta i relativan, jer ukoliko se ne znam gledaju brojke, neke stvari koje ne znam promovišu nekakve drugačije poruke, sigurno imaju mnogo viralnije brojke i statistike i te stvari, tako da je i što se podcasta tiče uspeh relativan. Da, to nas je taman super uvelo zapravo tu percepciju šta to znači uspeh i kako mi merimo uspeh, kako mi često merimo uspeh putem brojki, posebno danas. A koliko je to baš onako diskutabilan način pristupa, upitno je šta možemo da merimo i kako. Ja sam sigurna da matematičari i matematičarke mogu lako da me opovrgnu i svako ko se bavi tom vrstom nauke koja je egzaktna i mogu da mi kažu tačno zbog čega je neko merenje istinito, ali ja nekako volim da verujem da svaki koncept koji smo mi formirali kao ljudska bića može da bude preispitan, pa time i broj, bilo koje, kako da kažem, tumačenje nečega kao fiksiranog. I onda kada tumačimo šta to znači biti uspešan, je li to ne znam koliko pratilaca, je li to ne znam koliki nivo poznatosti, je li to neke metrike koje su ludilo, razumeš, ili je to da je jednu osobu dotaklo? E, pa šta to je uspešno, je to? Uspešno u čemu? Brojke stoje, ali da li je uspeh da jedna online platforma na meni zaradi više ili manje, ili je uspeh da radimo svoj posao etički, ili je uspeh da živimo ispunjen život radeći ono što volimo i uz osjećaj da doprinosimo. To možda. Da, pa kao što si rekla na početku, to stvarno jeste individualno. I negde ta tema mene, da kažem, opterećuje i muči, bavim se njome dosta. Zato što mi se čini da dosta ljudi tumače zapravo stvari koje ja radim iz nekih uglova koji su meni interesantni i problematični. Znači, kako mi u stvari lako svrstavamo ljude na osnovu nekih stvari koje se tumače na društvenom nivou kao uspesi, završen fakultet, udaja, deca, ne znam, izdao si ili izdala si knjigu. Znači, sve ono što nekako odgovara tim društvenim konsenzusima šta mi treba da predstavljamo. A meni se čini, mislim, ja se uvek vraćam na taj primer, šta ćemo sa onim ljudima koji znaju da ispeku super kolač? Šta ćemo sa onim ljudima što znaju da promene točak na automobilu? Mislim, na stranu što ja ne umem i ne mogu to da uradim fizički, ali kao, baš bih volela. Ja ne mogu da razumem kao zašto mi vrednujemo jedno više nego drugo. Mislim, okej, molekularni biolog ili biološkinja, pa mi možemo da kažemo sada oni imaju neka znanja koje zaista doprinose nekom širem planu i širem spektru, ali kao ovaj čovjek što zna da promeni gumu, znaš, mislim, i onda prinosi širem planu i širem spektru. Šta je to manji uspeh? Kako ja to da vidim? Mislim. A i tu je mnogo, meni je dosta problematično kada gledam tu popularnu kulturu životnog treninga, te brze poruke za životni uspeh, te životne škole, takozvani rad na sebi, šta god on značio, sve je usmjereno ka tome kako treba da se trudimo da bismo postigli uspeh. I ima strahovito mnogo sadržaja i na društvenim mrežama, na YouTube-u, i u popularnoj psihologiji, literaturi, sad na strani koliko je to štetno, o tome ćemo i ti i ja u svojim sadržajima sa psiholozima, ali se strašno malo, čak i na tom populističkom polju, bavimo time kako određujemo šta je uspeh za nas lično. Čak i da zaboravimo svo to društvo i sve te stvari,
mnogo malo vremena provodimo razmišljajući o tome šta bi za nas zaista bio uspeh, a nekad ceo život provedemo jureći to nešto što smo vrlo nehotično postavili kao uspeh. Mislim, čak i ovo što mi objašnjavala sad metaforički preko čovjeka koji mijenja gumu i ovoga koji poznaje molekularnu biologiju, to, i to je moja percepcija uspeha. Da. Kako ja vidim uspeh kao nešto što bi trebalo da uključi veće izjednačavanje kapaciteta naših mogućnosti. A to što, znači, dakle, to je opet moja perspektiva. A to što ti pitaš u smislu koliko puta jurimo nešto pogrešno, mislim, to ima i konkretan primjer da dam. Ja sam željela da doktoriram na filološkom fakultetu i sad je već poznato, ja mislim, na internetima da je moj najveći uspjeh odustajanje od doktorskih studija, što je samim tim što je to odustajanje subverzivni element. Jer što to znači? Nešto što bismo mi tumačili kao fail, kao jako loše, odustala si od nečega, za mene je neki wow moment gde sam ja imala prilike da uradim baš to što si ti rekla, samo što nisam to klasifikovala kao pitanje uspjeha, nego pitanje svrhe. Znaš, zašto ja trošim energiju, emociju, život u nešto u što ne verujem, što je jako teško osvestiti jer ti imaš sa svih strana pritisak kuda bi trebalo da ide tvoj put. Budući sam diplomirala svetsku književnost, pa sam onda završila i master. Znaš, kao, logično je da ću nastaviti te iste doktorske. Ja u tom trenutku nisam imala dovoljno znanja, ni snage, ni percepcije, neke šire, da ja sad kažem sebi, čekaj bre, ajde sačekamo 2 godine da vidimo u kom si ti gasu ili se tebi uopšte radi. Ja sam, gospođa, otišla obrada se ja upišem, da ne gubim vreme, sve sam završila u roku, pa ću i ovo da završim u roku. Taj moment gde si ti zapravo preispitaš, je li ovo stvarno moj put? Gde ja ulažem svoje vreme i svoj život? Kod mene je to došlo posle 3 godine. Ja se sjećam da je meni mama rekla, izgubit ćeš 3 godine i sve ovo vreme ako sada budeš stala. Ja sam rekla, ako nastavim još jedan dan, onda će sve ovo vreme da bude izgubljeno. A ako budem stala sad kad znam da treba da stanem, onda će to vreme da bude samo jedno bogatstvo koje ja nosim kao iskustvo. Znaš, i taj moment da ti u stvari preispitaš ko ja treba uopšte da budem? Ili ja treba da budem doktorka filologije, doktorka ne znam čega, razumeš? Ili ja mogu da budem bilo koja žena koja radi bilo koju jednostavnu stvar u kojoj je srećna? Makar se bavila grnčarijom. Mislim, imam neke super prijatelje koji se bavaju grnčarijom, koje obožavam, koji su u nekom trenutku života jednostavno shvatili. To je sada moj put, to ću ja sada da radim. A to je to što si ti kazala, to je najteže uočiti. To je stvarno najteže uočiti. Gde je vreme da se stane, da se preispita? Šta mene u stvari goni da radim baš ovo, a ne nešto drugo? I kako ja da znam je li to ono što bi trebalo da radim ili nije? Budući da ljudski vek ograničen, imam vrlo malo vremena da napravim puno grešaka. Iako mi možemo, znaš, možemo da menjamo profesije mnogo puta i to je sada, mislim, vrlo moderno i dobro je, hvala Bogu da možemo to da radimo, ali i dalje da ovladamo nečim treba nam vreme. Naravno. Znači, što pre uočimo šta je ono gde smo srcem, to bolje. Ali na nivou uspeha čini mi se da on tu igra ulogu kao neki spoljni, jak pritisak, očekivanja, ideje koju ti potpuno nesvesno usvojiš i onda počneš da živiš po tome. Jeste, jeste. Ali sad, kako govoriš, dosta razmišljam o tom konceptu stresa koji sloboda nameće. Koji nameće ta ideja da možemo da budemo šta hoćemo i da radimo šta hoćemo. To kao govore da su to šampanjski problemi, problemi srećnih i bogatih ljudi, ali da je udica na koju su se tolika društva upecala kad je, na primjer, u pitanju diktatura, a i kad su ove stereotipne životne priče u pitanju, upravo to što je utešno kada neko drugi odredi sve te stvari, da. I kada ti neko drugi da odgovore na ta vrlo duboka i ozbiljna filozofska pitanja na koja bi morao sam, kojima bi morao sam da se baviš. E sad, ne znam da li si razmišljala o tome da li je lakše? Da li samo nekim ljudima to u nekom trenutku postane neizdrživo? Ja mislim da su oba teška i da stvarno zavisi od toga kakva je neka osoba. Ja sam bila
pravi primer toga, pokažite mi gde da idem, ja ću sve da uradim najbolje i mislim da je to nešto najgore što može da se desi i detetoj mladoj osobi, ali to je opet samo moj stav. Ja mislim da naš obrazovni sistem nas samo tome uči. Da mi ne promišljamo ništa van onoga što nas okružuje, da mi ne promišljamo zašto je kocka kocka, ko je to rekao, šta određuje kocku, kako mi da znamo gde kocka počinje, gde se završava. Znaš, kao, mislim, to sad zvuči potpuno bizarno, ali meni su to potpuno legit pitanja. Znaš, i sada kada ti naučiš kao dete da svi pišemo istu svesku, da svi radimo na isti način, da svi donosimo domaći određenog dana, onda kada tebi neko kaže, recimo, na fakultetu, evo tebi sad sloboda, ti proučavaj ovo kako ti želiš. Mislim, što ti doživiš? Ti doživiš šok. Ja se sećam prvog semestra na osnovnim studijama. Moj najveći šok je bio, znači sa 19 godina, nisam bila mala baš toliko, što mi nemamo iste beleške. Što svako od nas ima svoj način percepcije i tumačenja, jer znaš kako ide u srednjoj, diktira ti pa ti piši, razumeš. Svako ima svoj način kako nešto beleži, kako pamti, šta sa tim radi, kako ga reprodukuje. Ja sam tada prvi put shvatila iz kog sistema ja dolazim i šta u stvari ne bi trebalo da postoji. I sada kada to posmatram na širem planu, u pitanju slobode i toga da neko odluči nešto za tebe, ja mislim da je to pitanje slobode uvek primarno i da bi trebalo bude prioritetno, da bi decu i mlade trebalo učiti da rade u slobodi, da se ne boje tog praznog prostora. Okvir treba da postoji da bi smo ga probili. To je ta neka vrsta, mislim, to ko za decu kad pričaju, znači nije nužno biti preterano strog prema deci i postavljati intenzivne granice. Granice služe da bi dete znalo da do ovde ne sme, ali da mora da nađe način da prekoračuje, da širi, da menja. Znači, to je i naš posao. Ako nas u školi to uče, da se granica nikad i nikako ne prekoračuje, jer ćemo inače dobiti posledicu, bar je bilo tako u moje vreme. Znaš, kako ja to onda reprodukujem na život? Kako ja da odustanem od tih doktorskih? Ako sam ja naučena da ako izađem iz sistema, mene će neko da kazni. Možda ne mora da me kazni direktno, ali će me kazniti osudom. Što zaista jeste bilo, znaš, pa što, pa jesi sigurno da ne možeš? Pa samo se malo potrudi, pa šta ti fali, pa dotle si stigla, ajde kao samo još malo. Znaš, kao, to je toliko nekako potpuno odsustvo sagledavanja da je to možda nečija stvarna potreba i da mi ne možemo da znamo tuđu reakciju na slobodu ili tuđu reakciju na, uslovno rečeno, zatvoren prostor. Ja sam uvek za slobodu, ali sam svesna toga da moraju da postoje neki putokazi, ali da sve putokaze treba uzeti s rezervom. A kako si ti naučila i istraživala tu slobodu? Ako te na taj način obuzeo taj sistem obrazovanja, nakon što si otkrila razlike u uvidu, kako si to gradila kod sebe? Pa vrlo teško. Mislim, pošto imam susteknute neke, kako se to kaže, karakteristike ličnosti koje nisu srećne, imam naginjenje ka perfekcionizmu, užasno se bojim greške, užasno se bojim da će to što ja uradim neko da otkrije da nije bilo baš toliko dobro, da će da ode sad to negde, da će nastati neka kataklizma zbog toga što sam ja nešto uradila. Mislim, naravno, posle nekoliko godina na psihoterapiji to je sve mnogo manje, ali to nije nešto što je kod mene završen proces i to je nešto što je važno da naglasim. Ja stvarno duboko mislim da mi te procese koje su tako intenzivni za nas, koji su nam stržni kao za bića, da mi njih u stvari nikada ne okončavamo u potpunosti, nego da stalno radimo sa njima iznova i da imamo manje ili više, uslovno rečeno, uspešne izlete u te, kako da kažem, prostore sebe. Kako sam ja to uspela da na neki način uslovno rečeno opet prevaziđem? Tako što sam upisala druge doktorske. I svi ljudi koji me poznaju su vrisnuli, onako bliski, mislim, stvarno su onako, nije bila prava, većina se nije obradovala i to su mi vrlo iskreno i direktno rekli, kao, zar ti ne možeš sebe da ostaviš na miru, zašto to sebi radiš, zašto ne pustiš sebe da živiš? Mislim, to je kao, i to zaista jeste bilo na neki način, ja sam morala se zapitam, pa što ja ovo radim ili ja stvarno ne mogu da se smirim kao bez tog nekog okvira u kome treba da radim. Ali ja sam svoje doktorske studije ponovo upisala na Fakultetu za medije i komunikacije zato što sam želela da se suočim sa tim kako ja sagledavam proces obrazovanja, učenja i znanja, što to za mene predstavlja, šta ja u tom okruženju radim i da se suočim sa sobom i svojom agonijom od toga da će neko da mi vrati rad, da će mi neko reći da nešto nije dobro, da nešto neće dobro da ispadne. I naravno, kao finalni i najveći užas, da ja zapravo nikad neću doktorirati jer ja u stvari nisam za to, ali ne znam.
što nas vraća na ono pitanje kako znamo šta je za nas i kako znamo kada smo uspešni. Tako da ja sam trenutno u tom procesu, ja sam uspešno failovala i prenosim dva ispita u novu godinu, što je za mene zaista uspeh ogroman, kao da ja uspem da prenesem i da preživim to što sam prenela dva ispita. I zato ja na sve strane toliko govorim o značaju greške. Ovo nije greška, ali kao da kažemo nešto što bi društvo klasifikovalo kao nedovoljen uspeh. Da. Znači, samo malo je trebalo da se potrudiš. Pa šta ti je falilo? A sada, kako govoriš o tim drugim doktorskim studijama, učenje u sistemu obrazovnom je na neki način ipak zona komfora. Jer tamo napolju svet je haotičan, ne postoje tačni i netačni odgovori, svaki odgovor je i tačan i netačan, ne postoji neki siguran sistem niti garancija da će ti trud biti nagrađen, ocene su vrlo dvosmislene, tako je. Sve je dvosmisleno, vrijednost je dvosmislena, na fakultetu devetka je devetka, šestica je šestica, nema. Nema tu moja devetka je veća nego tvoja šestica. Devetka je devetka, desetka je desetka, šestica je šestica. Nema ja sam, moj doprinos je veliki, ali ovaj zarađuje 15 puta više od mene, iako lupeta gluposti. Znači, to ne postoji. Ipak postoji neki red. I da li je i to malo misliš, da čuvanje? Zato. Pa ne verujem, pošto ja sam imala stvarno dovoljno iskustava u životu da nisam bila zaštićena ni na koji način i da nisam baš mogla da osetim taj životni red u smislu zaštite i sigurnosti koja dolazi od porodice i od te neke podrške. Ja sam imala podršku u smislu ljubavi. Ali jasno. I onda, znaš, kao, teško da sam mogla da se u tom smislu zaštitim znanjem i učenjem. Ali, mislim, to uvodi drugi problem, da zanemarim sad, da kažem, izazove. A to je moja veza sa znanjem i učenjem i to što koliko je meni važno da mi zapravo znamo i da negujemo ljubav prema znanju i prema učenju, a da u isto vrijeme imam to kao užasan strah da mi u stvari nikad ne možemo da znamo sve, da je u stvari upitno koliko mi znamo, kako znamo, kako proveravamo informacije, da to tako, mislim, pomnoži sa milioni i dobit ćeš moju glavu svakog dana. Kako izgleda? Ali jeste, i to je taj neki osjećaj, jer tebi znanje i učenje ipak daje ulivati sigurnost. Pa na neki način verovatno da, na neki način. Ne mislim sad kao tebi, nego da, jeste, da. Ima tu, osjećaj kao ja znam ovo i kao to mogu da reprodukujem. Ali u nekom trenutku u svom životu ja sam shvatila, mislim, posebno na doktorskim, gde zaista nema mnogo putokaza, mislim, ti istražuješ nešto što te zanima, pa sad sa srećom, mislim, tu su ljudi da ti pomognu, ali kao nije baš da će da ti neko ucrta celu mapu pa samo ti izvoli, znaš. Mislim, postoji to pitanje kako se mi zapravo orijentišemo u tome i šta to nam znači i kako mi zapravo posmatramo našu poziciju u odnosu na druge. Meni je užasno važno da ja motivišem mlade da uče. Bez obzira što u našem društvu popularno sve samo ne učenje. I bez obzira na to što su mnogi ljudi koji su radili neverovatne stvari u oblasti nauke i vrlo su mladi, dobijaju neku treću stranu nečega, mislim, na internetu koju ono, niko živi ni ne gleda, osim mene koja ide mi na 10. stranu Google-a. Ali kao, znaš, to se ništa ne vidi. A ja želim da se mi negde vraćamo povremeno tome koliko je važno da znamo, koliko god sad bilo upitno, koliko možemo da fiksiramo znanje, kao što je upitno koliko možemo da fiksiramo uspeh i tačnost uspeha. Ali znanje je stvarno primarna stvar. I otuda i ta druga stvar koju ja stalno ponavljam svuda, mislim, ja sumnjam da će ovoj zemlji da se dogodi bilo koja promjena u tom pogledu, ja zaista duboko verujem da svako znanje treba da bude besplatno i da svako znanje treba da bude svima dostupno. Znači da kada mi naplaćujemo znanje, mi automatski zatvaramo krug za mnogi ljude koji bi mogli da daju neverovatan doprinos. Mi ne možemo ni da zamislimo koliki doprinos, a nisu podržani. Da ja nisam bila studentkinja na budžetu na osnovnim i master studijama, ja nikada ne bih sedela ovdje i razgovarala sa tobom. Da. I koliko ima takvih devojčica, dečaka koji u ovom trenutku ne znaju da li će uopšte moći da idu na studije i da li će uopšte moći da nastave to svoje razrastanje. To je negde, znaš, mislim, na stranu sad samo moj perfekcionizam i to kako tumačim stvari i kako mi tumačimo stvari, stvarno bi trebalo da za svakog od nas postoji šansa da odabere, da padne, da odustane, da ne može. Mislim, to da mi naplaćujemo znanje, da ga onemogućavamo za ljude, da uvodimo prijemni ispit koji je kao neka garancija
toga da će proći samo oni koji su dobri. Isto kao što je to, delimo one koji su na budžetu i one koji nisu. Pa na svakom fakultetu je gomila ljudi upisala prvu godinu i prošla na budžet i na drugoj godini ih već nije bilo. A možda su neki ljudi koji se samo zaista nisu snašli, koji su se samo zaista uplašili ili bili pritisnuti ko zna čime, nikad nisu dobili priliku da se razvijaju dalje jer ono, nisu imali čime da plate zapravo te svoje studije. Dobro, da, i to je jako široka tema za debatu. Da. Zato što ona utiče na onda apsolutno sve druge aspekte društvenog života i nekako postavlja se tu onda pitanje i održivosti i svega. Naročito kada ti kroz istoriju, kada se osvrneš na to kakav mi kao vrsta, kakav odnos imamo prema znanju i koji procenat ljudi generalno ima potrebu za znanjem, što je isto više antropološka tema nego bilo što drugo, onda ne znam. Mislim ja svakako smerim samo da treba. Kao idealisti su uvek imali potrebu da svi dobiju znanje, ali praksa je nekako uvijek pokazivala da negde 10-15% ljudi zaista zanima. Nisu svi za to i to je okej. Okay. To je kao što nisu svi za studije. Neki ljudi studiraju, neki ne studiraju, to je sasvim okej. Okay. Ono što ja želim je da ljudima bude prezentovano da postoji određena mogućnost. Da oni dobiju priliku da dođu u dodir sa njom. Kao malo dete kad mu prvi put pokažeš neki oblik, pa ona može da pipne. Njemu može se ne sviđati, neće time da se bavi. To je skroz okej. Okay. Ali mi ne možemo da oduzmemo nekome pravo da testira neki prostor da vidi da li je za njega ili za nju. To je ono što meni zapravo smeta, a što ne verujem da će ovde moći da se dogodi u neko skorije vreme, jer mi zaista idemo ka tom nekom kapitalističkom obrascu koji se zasniva isključivo na dobiti i koji zanemaruje upravo one koji su najosjetljiviji. Njima daje najmanje prilika. Tako da ja ne mogu baš da budem u fazonu, pa dobro, znaš. Ne, naravno, ja se slažem sa tobom, ali sam često razmišljala i preispitivala tu svoju tezu, jer to nije retko da čuješ da ljudi misle da bi sve na ovom svijetu bilo bolje kada bi svi imali pristup pravom obrazovanju i da je manjak znanja vrlo blizak i vrlo usko povezan i sa manjkom empatije i sa mnogim lošim stvarima koje nam se dešavaju na nekim mnogo krupnijim planovima, tako da to sve u suštini vrlo, vrlo ima smisla. Pa da, mislim, a da opet moramo uzeti u obzir čak i ovakvim sudovima koje ja sad iznosim vrlo lični sud, da ja smatram da treba to i to. Naravno, taj sud je vrlo motivisan emocijom, kojom ja volim znanje, meni je važno da znam i ja želim da svako dobije priliku da to isto oseti. I onda, mislim, svako od nas donosi i deluje iz emocije u stvari. Vrlo retko mi delujemo iz razuma, iako često sebi govorimo, ma ne, ja sam to se promislila, razumeš, pa sam zapravo donela odluku. Yes. I u tom smislu, ako se vratimo na uspeh, znaš, onda se postavlja pitanje šta karakteriše uspešnu osobu. Je li to osoba koja srlja samo emotivno, kao što ja radim, pa se onda redovno podsjeća da treba malo i da promisli, pa onda pokušava da sagleda gde su misli, a gde su emocije, kako zapravo jedno i drugo pomiriti. Znaš, ili je uspešna osoba ona koju svi hvale u našem društvu, to su ljudi koji nemaju skrupula. Znaš, to su oni ljudi koji mogu da urade sve i koje ostali većinom gledaju sa divljenjem. Kako nemaš emocije, kako se ne uplićeš, kako znaš da odvojiš posao od privatnog, kako je to sve kod tebe jasno, znaš. Ja nekako mislim da to nije normalno. Ja sam svaki svoj posao radila odavde i svaki svoj posao sam radila s toliko mnogo emocije, naravno da mi to često bilo i zamerano. I onda ja mislim kad uđem u radnu sredinu, meni je fascinantno da ljudi mogu, znaš, da ostave svoj posao i samo da odu kući. I ništa. Kao, to je potpuno odeljeno, razumeš? I sad ti najuspešniji ljudi su ili ljudi koji tako sumanuto neprekidno rade, ili su to ljudi koji, znaš, znaju da postave jasnu granicu. Ali kako mi da postavimo granicu, na primjer, u novinarstvu, koji je način života? Znači, to nije sada da sam ja odabrala neku profesiju, slučajno, u mom slučaju zaista, i da sam onda sad idem kući, znači spuštam laptop, gotovo je. Ti sve vreme pratiš, gledaš, promišljaš. Pa da. Ti ne možeš da se odvojiš od toga. I kad čitaš sve što čitaš, sve što upiješ, dok šetaš ulicom, sve što vidiš, to je deo toga. Gledaš šta može iz toga da nastane, ili može tekst, ili može ome da se priča. A da li je tu možda ta linija koja je zdrava i ta granica? Jer mislim da je možda to nešto što sam ja pronašla kod sebe. Da, to se nikada ne uključi. Ne isključi, ali sam uspjela da isključim onaj deo koji me umara.
u smislu da, da, sve što čitam, sve što gledam, što doživljavam, svakako će hraniti taj neki moj novinarski rezervoar radoznalosti, pitanja, stavova, svega ostalog, ali umem da isključim onaj deo koji me opterećuje i koji me iscrpljuje. I onda te u stvari, to je taj moment i kada radiš posao koji voliš, da uspeš da se držiš u slobodno, pod znacima navoda, vreme samo onoga što te hrani, da. A da ono što te prazni koliko toliko smestiš u neke fioke. E vidiš sad, to ono primjer što si rekla bih ja svrstala u nešto što bih razumevala kao uspeh. Da mi znamo da pronađemo meru kako da se ponašamo prema svom životu i za šta u njemu dosta ima prostora, znaš. Ali ja ne verujem, mislim, to opet moja perspektiva, ja ne verujem da je uspeh doktorat, ja verujem da je uspeh ta mera o kojoj ti sad govoriš. Znaš, to je za mene uspeh. A gledam sada ljude, mislim, koji reaguju na mene, verovatno i na tebe, ali kao od mene se nekako uvek implicitno manje očekivalo. I onda uvek kada ljudi shvate da ja zapravo imam neko neobično kretanje, onda oni kao da dodaju na to ili previše uspeha ili premalo. Kao, znaš, šta god da uradiš, sve je dobro, jer kao imaš neki problem pa sve je okej, sad ćemo ti tapšati. Ili ona druga krajnost, mislim, koju sam mnogo češće iskusila u tom nekom starijem dobu i profesionalnom okruženju, a to je to o čemu sam više puta pričala, da ja moram toliko mnogo da se trudim i da nikad nije dovoljno. I sad mi možemo da gledamo s te strane, znaš, šta može da bude uspeh za nekoga ko ima neka kompleksnija zdravstvena stanja. Meni je jako teško da posmatram uspeh vrlo tipično, u smislu, jel imam kancelariju na 10. spratu sa klimom, što je mnogim ljudima definicija uspeha, i da li sam zvana na važne sastanke, prisutna svuda, znaš, da li umem da ispečem proju, ili u mom slučaju, da li mogu sama da uđem u kadu. Znači, meni između svih tih stvari stoji znak jednakosti. Zato što je za mene je podjednako važno da ja mogu sama da ustanem i da se obučem, jer ono, zavisi od toga kako sam, nekad se dešavalo zaista da i ne mogu. Da imam tu slobodu da okačim veš sama. Da imam slobodu da sebi napravim kafu sama. I da se okupam sama. Znaš, mi kad govorimo o uspehu, mi smo nekako u gasu, znaš, daj odelo, daj fotkanje, daj da to bude, da se vidi, da izgleda, kako mi sad donosimo važne odluke. Ostvarujemo ciljeve. Ostvarujemo ciljeve. Mislim, naravno, da ne mogu kažem da to nije uspeh. Mislim, mnogi ljudi koji se nalaze na takvim pozicijama su zaista mnogo i radili. I zasluženo se tu nalazi i nadam se da su srećni. Ali ja samo želim da stavim i ovaj drugi fokus, odnosno ovu drugu perspektivu u fokus u kojoj se nalaze ti mali svakodnevni uspesi koji su u mom slučaju vrlo, vrlo, vrlo plastični, svakodnevni i prizemni, a koji mi zaboravljamo. Znaš, šta je uspeh za jednu mamu? Šta je uspeh za jednu devojčicu u osnovnoj školi koja je krenula pre neki dan u prvi razred? Znaš, šta je uspeh za srednjoškolku? Kako je odjednom nekako, čini mi se, postalo toliko popularno da je uspeh samo to što može da se dokumentuje na način koji izgleda glamorozno. Joj, to je, sad sam se setila jedne anegdote, nadam se da mi neće zameriti. Jelena Đoković je jednom pričala, ali nije to pričala u medijima, ali previše slatka priča, nadam se da mi neće smetati da je iznesem ovako, da ona i Novak, kad su još uvijek bili mladi, dakle ona je studirala, on je tek počinjao da se bavi tenisom i da ostvaruje uspehe, ali to još uvijek nisu bili ovi uspesi kakve ima sada, kakve nema niko. Ona je, ne znam, sedi kući, sprema ispite, a on se sprema za mečeve i slično, i onda je on imao foru da ona dok se sprema ili, ne znam, dok priprema beleške ili tako nešto, da navija, da stoji pored nje i da navija kao navijač, zato što on u tim situacijama, kada mu, ne znam, padne koncentracija ili tako nešto, on ima ljude koji navijaju za njega fizički sa tribina, a ona sedi i uči. Mislim, nikoga tu nema nikoga da je tapšenju i niko neće da da pehar i nema taj boost energije. I to je u stvari jako ta, jako dobra fora. Mislim, ajde, oni su nesvakidašnji ljudi, da. Ali je to jako dobra fora, i
možda nije loše zaista osvijestiti te situacije kada jedni drugima možemo da budemo ta tribina koja će navijati i kada ćemo jedni za druge da navijamo i da se ponašamo kao da je neko ostvario nešto veliko. Pa jeste, mislim, to stvarno govorim neprekidno, ali zaista neprekidno, jer meni mnogo ljudi piše i pita za savjet. Ja uvek vraćam na to. Daj da vidimo šta možemo mi da uradimo. Daj da vidimo kako mi možemo da ohrabrimo jedne druge. Svi smo doživjeli u nekim životnim situacijama trenutak gde jedna osoba, jedna rečenica ti promeni ceo pogled na stvar. Potpuno te ohrabri ili te potpuno sruši. I ja nekako uvek idem ka tome da ohrabrujemo jedne druge, da radimo nešto na tome, da razumevamo da su naše percepcije drugih uvek upitne i da sve što mi možemo da uradimo, a ujedno i najpametnije, da ih ohrabrimo ako možemo do neke razumne mere, ako ne možemo da ne napravimo nikakvu štetu. Čini mi se da je to stvarno najteže ljudima danas, posebno u toj eri društvenih mreža i ovog coachinga koje si pomenula na samom početku i tog pritiska uspeha i uspešnosti, da se zaboravlja to najosnovnije ljudsko, gdje mi treba prosto jedni drugi da podržimo. Mi ne moramo biti uspešne novinarke, mi možemo biti samo Miljana i Lana. I mi možemo jedna drugu podržavati na toliko mnogo načina bez tog opterećenja šta naš profesionalni život ili šta tuđe očekivanja predstavljaju u percepciji naših identiteta. Ali ono što ljudi rade neprekidno, to je upisivanje tumačenja. Upisivanje tumačenja u nas. Ko smo mi u stvari. Ja duboko verujem da ljudi stvarno misle da sam ja neka mnogo cool osoba, često. Ali ti jesi mnogo cool. Pa dobro, znaš kao, možda malo. Dragi ali... ljudi koji misle da Lana mnogo cool osoba, u pravu ste. Da, pišite u komentarima. Ja znam 10 godina, u pravu ste. Pišite u komentarima da vidi i ona. Skoro sam se smela. Ne, ja, kod mene su isključeni komentari. Mislim, trudim se na YouTube. Poučena iskustvima. Poučena iskustvima drugih. Ali skoro smo imali situaciju da sam ja nešto postavila neku potpuno random sliku na Instagram. Svoju neki selfie, ne znam ni ja, i to je jako puno ljudi lajkovalo, neću sada iznositi brojke, ali stvarno, stvarno puno. I sad meni moj dečko kaže, pa dobro, jesu svi ti ljudi blesavi? Šta ti misliš, kao, jel oni tu samo sebe i klik će tako random, kao, zato što ja uvijek imam to, da li sam ja stvarno, oni vide više nego što ja jesam, oni vide bolje nego što ja jesam, oni domišljaju, domaštavaju, znaš, pitaju me za neke savjete za koje ja nisam stručna, niti smijem da ih dam. Nekako očekuju od tebe kao da ti imaš neko znanje i neku mudrost koju možeš da tu sad prospeš i da im rešiš probleme. I imam situacije gdje meni kontinuirano pišu isti ljudi da mi postave slična pitanja. Znaš, i onda sam se ja negdje zapitala i zato sam ti rekla da pokrenemo tu temu negdje uspeha kao nešto što je meni mnogo važno. To da mi moramo stvarno da preispitujemo jedni drugi neprekidno, ne u lošem smislu, nego jednostavno, znaš, dobila sam poruku, ja tebi verujem šta god da kažeš. Pa molim vas, nemojte mi verovati šta god da kažem. Mislim, svaku stvar koju ja govorim, vi treba da preispitate za sebe. Jel vama to radi za vaše životne okolnosti, jel vam znači nešto, na kom nivou vam znači? Previše je opasno uzimati stvari, makar oni bile i dobre i dobro zvučale i promovisale ovo što ja promovišem, u što duboko verujem, čije je centralna tema zajedništvo. Preispitaj ti, je li to za tebe centralna tema? Je li to tebi znači? Šta to tebi znači? A ne, znaš, koliko sam ja uspešna i koliko ja mogu da ti dam odgovora u odnosu na svoj uspeh. Pomenula si taj moment ranjivosti i tu drastičnu razliku u tome kako ljudi percipiraju tvoj uspeh, pa ili u hiperboli koja ti ne prija ili u nekom potpuno drugom kontekstu. Kako si ti zamišljala uspeh u tom nekom periodu kad si, ne znam, bila tinejdžerka i to imala odnos prema svom kretanju i prema svom zdravstvenom stanju. Da, kako je to kod tebe izgledalo? Kako si se ti nosila sa tim što ćeš realno morati da se trudiš više i da se dokazuješ više? Kako si to shvatila? Pa nisam ja toga bila svesna. Uh-huh. Mislim, to je velika sreća. Jer da jesam, teško da bih uradila sve što jesam uradila. Da, isto kao što rodne diskriminacije nismo svesni u tim godinama. Da, ne vidiš to i dobro je što ne vidiš u nekim situacijama, ne za rodnu diskriminaciju. Ali ovdje je meni vrlo to pomoglo jer mislim da bi me mnogo povredilo i da bi ta povreda pala na mnogo nežnije tlo koje bi teško moglo da se ti
tim izađe na kraj. Šta sam ja radila kada sam to percipirala? Pa ja sam imala jednu vrlo nerealnu sliku sebe, što je sjajno, opet. Neku potpuno nerealnu sliku kako ću ja do 19. godine da budem u Londonu i kako ću imati super stan prepun knjiga i kako ću ja da se snađem i da budem najbolje u svemu uvek gde god da se nađem. I onda naravno kako se približavalo to vreme, bilo mi je sve jasnije da to nije baš realna slika, što sam starije postajala, ali to mi je naučilo jednu važnu stvar koju stalno govorim kome god mogu da je kažem, a da smatram da može da bude korisna, a to je napravite što nerealni cilj. Znači, može da bude totalno ludilo kao taj moj London koji je ono stvarno nerealno kad ti imaš u vidu da ja u tom trenutku živim u selu na jugu Srbije sa roditeljima koji ne rade. Znači, kakav crni London, razumeš, pa ti ne možeš da uđeš u UK. Ali mislim, znaš kao, što bi ja to znala o tim godinama. Znači, postaviš taj jedan totalno nerealni cilj. I onda na putu do tog cilja ne samo da naučiš gomilu stvari, nego ostvariš još milion nekih sitnih ciljeva za koje se kasnije ispostavi da su bili ono što je trebalo da ostvaruješ. Ali da nemaš tako neki potpuno ludi cilj koji je ono za koji će svi ti kažu ma šta pričaš, onda kao da ne možeš da održiš to neko dete u tebe koje neprekidno mašta i ima poverenje da neke sulude stvari mogu da se dogode. Postoje ograničenja, naravno, ali i treba imati to u vidu. Ali ja duboko verujem da treba da postoji neka velika želja ka kojoj mi idemo i koju možemo, naravno, da menjamo. Promjena je jako važna. Ja se jako bojim ljudi koji se fiksiraju za nešto i teško im je da, znaš, siđu, mislim, čak i oko ih to mnogo košta sa tešine koje njih vozi. Dobro, zašto to je ego? Pa da. Mislim, i onda ja nekako gledam. Mislim, i taj deo da ohrabrim, slobodno odustanite, slobodno failujte, znači probajte ono 50 puta iz početka. Ali to nije, ne mora ni da bude odustajanje, nekad se čovjek predomisli. Pa da. Odustajanje kao, sama reč odustajanje znači da si ti nešto probao i nisi uspeo i da to doživljavaš kao poraz, ali u nekim situacijama shvatiš da to ne želiš, to onda nije, to je... Predomišljanje, to je kao, i predomišljanje ako je zapravo, lepše zvuči. Da. Predomišljanje je zapravo dobra reč, ali ja bih voljela da se i tumačenje te reči odustajanje malo poistovedi više sa nekom vrstom odmora. Ma ne mogu broj ovo da radim, ja nemam život za ovo. Jedna moja sestra je meni rekla, mislim, ona je medicinska radnica, lekarka po struci. I ona meni samo kaže, ja nemam života za ovo. I ti kad gledaš tako neke stvari, ti sebi možda kažeš to, čekaj, ili ja imam život za ovo. S obzirom na to da imam 32 godine, prosječan vek je da kažem 80, na primjer. Znaš, koliko ja onda još ima vremena da trošim sve što jesam i što mogu potencijalno da budem. Mislim, mnogo puta me ljudi pitaju kao, na šta tebe inspiriše, kako ti radiš stvari koje radiš. Mislim, mene inspiriše to, da ja znam da imam rok trajanja. I da svako od nas ima rok trajanja i da u tom kontekstu treba vrlo pažljivo da radimo sa onim što nam je dato. U smislu da iskoristimo najbolje što možemo. Pa sad moja baka koja zna da odgaji super papriku, na primer, ona radi svoj deo posla. Ja radim svoj deo posla. Ali moramo da imamo na umu tu konačnost. A čini mi se da se u kontekstu uspeha mnogi ljudi ponašaju kao da će živeti milionima godina. Znaš, kao da ima vremena za sve i kao da svaki, da njihovi postupci ne ostavljaju nikakvu posljedicu. A ja stalno kada radim, ne samo da imam na umu da ću ja da prođem jednog dana, da me više neće biti, pa znači moram da ostavim što bolji, tragi, što plemenitiji, ako je to ikako moguće za jedno ljudsko biće koje mnogo greši ili se mnogo i trudi. Znaš, nego i taj moment, kako da kažem, da se opet vratim na to, pronalaska mere. Yes. Znaš. Ali i taj moment koji se isto zanemaruje u ovoj jednoj kulturi koja kao, ajde, govori o burnoutu, ali s druge strane i gura ljude u burnout, jer ti kada pogledaš šta je to što se promoviše i koji se pristup promoviše, ti life coachevi, čak i neke poznate ličnosti se ponašaju kao oni u vojci što stoje ljudima nad glavom i viču, ajde sad 1234. sklek odmah. Da, onda i peti. Da, i to na taj način tretiraju ljude u svakodnevnom životu i forsiraju te, ne znam, ustani u pet, ono, sredi, trči, radi, trči, idi, ovo, otkri, ono, nekako baš je taj pritisak veliki. I onda taj odnos prema telu i prema zdravlju
se nekako zanemari i vrlo rijetko govorimo o tom uspjehu u kontekstu i zdravlja i lične sreće i tog nekog profesionalnog, intelektualnog, društvenog ostvarenja. Kako si ti tu pronašla balans? Pošto znam da si ti imala iskustva sa burnoutom. Da, koji je Boga mi trajao. pa mislim, ja sam pronašla balans tako što je mene moje telo nateralo da pronađem balans. Jer mi je vrlo jasno pokazalo šta će da se dogodi ako ne pronađem balans. Ali si ga čula? Pa čula sam ga jer mi nije ostavilo izbor. Uh-huh. Inače, da je postojala jedna mrva mogućnost da ga ignorišem, ja bi to nastavila da radim. Jer sam tako živjela ceo život. I tako svako od nas koji je upadao u burnout prije ili kasnije u životu, to je većina ljudi je takva. Da zagrizu više nego što mogu, da nose sve to jer osjećaju stalni pritisak, da moraju da, što se kaže, overachivuju, odnosno da postižu previše. To je jako karakteristično za mlade koji, mislim i za ljude generalno, koji imaju neke izazove zdravstvene ili nekih drugih vrsta i koji stalno imaju potrebu da se dokažu. Ja sam bila svesna vrlo rano da to kod mene dolazi odatle. Da ja u stvari kompenzujem i pokušavam sve vreme da dokažem da sam ja dovoljno dobra. I ne samo da sam dovoljno dobra, nego da sam najbolja. I ne samo da sam najbolja, nego ću sve da vas premašim iako sam ovakva. E onda mi je trebalo jako dugo vremena da nekako to iznivelišem, ali ja ostala je ta težnja da se radi preko svake svoje granice, koja je kod mene bila negdje i neizbežna, jer moje telo zaista mnogo toga ne može. I da bih ja ostvarila ono što društvo od mene želi, dakle kapitalistički sistem rada i funkcionisanja koji iscrpljuje radnika do krajnje granice da bi dobio neku dobit, taj sistem je od mene tražio više nego što sam ja mogla da mu dam. Kada moje telo više nije moglo to da radi, a ja nisam željela da stanem, ono je stalo samo. Mislim, i kada se ti nađeš u sobi, gdje ležiš i gledaš u plafon, znači ovako ležem i gledam i govorim sebi, to je to, ja više nikada neću napisati tekst. Ja više nikad neću moći ništa da promislim, ja više nikad neću moći da dobijem novu ideju. Znači, to je jedno totalno iscrpljenje i fizičko i mentalno koje, mislim, toliko bilo strašno i toliko me je uplašilo da sam stvarno posle toga kad sam, ja sam vrlo nedavno izašla iz tog stanja, možda ima mjesec dana i dalje sam šokirana da se kao moje telo koliko toliko oporavilo i da ja mogu da funkcionišem, da radim sve stvari koje radim pa i ovdje da govorim, jer mislim da mi to bilo vrlo nezamislivo, toliko sam bila iscrpljena, da zapravo u nekom trenutku moraš da postaviš sebi to pitanje koje stvari više nikada nećeš dozvoliti sebi. Naravno, moja mama kaže s pravom, nikad ne reci nikad, ali ako ikada budem mogla da biram, ja ću odabrati da više nikada ne radim osmočasovno radno vreme. A posebno ne radno vreme koje prelazi taj broj sati. Mi smo svesne da u našoj industriji radnoj, da tako kažem, mnogo puta dolazi do probijanja radnog vremena, do probijanja radnih prava, do prelaženja svake moguće granice razuma da bi se nešto dostavilo, da bi se nešto završilo. To su stvari na koje ja više nisam u stanju da pristanem. I postoje neke rečenice koje baš želim da zapamtim. I neke uspomene koje su bile jako loše, a koje želim da držim u glavi da bih znala da više nikad ne smem da dozvolim da se nađem u takvom ugruženju i da radim u takvim uslovima. To je nešto što, mislim, nisam uspjela, nisam završila taj proces. Ja mislim da ni moj burnout nije u potpunosti završen, ali naučila sam zaista mnogo iz njega i razlog zbog kog pričam o svemu tome je taj što se nadam da će ljudi moći, barem čujući ovo, da kažu čekaj da vidim, možda ne mogu baš da dam otkaz. Nemamo svi taj luksus da damo otkaz i to je u redu, ali ajde da vidim šta mogu da uradim u okviru svog radnog okruženja ili svog načina života, što može makar malo da mi smanji pritisak i težinu kojoj sam izložena ili izložena. To nemamo svi luksus da damo otkaz mnogo je tačno, ali u nekim situacijama ti stvarno ne da telo izbora. Da, mislim, neki burnout je takav da ti moraš da ga presečeš. Znači, čak da ti kaže sutra šef, evo, od sutra radiš sat vremena, svaki drugi dan, ne može organizam, nekada svoj organizam dovedemo do te tačke da ni, ne znam kako smanjeno radno vreme ne može, da. I to je kao ona loša vest koju ti saopštava doktor. Ono, jednostavno, žao nam je, ali meni treba, pa.
Da. Žao mi je. Mnogi nemaju, niko nema, nema taj luksuz da izgubi telo. Tako ali da, znaš kako, mislim, tu dolazimo do drugog problema. To je tačno da, kako da kažem, mi možemo reći, može naše telo da ne zaustavi. Ja sam imala sreću da kada je mene zaustavilo moje telo, ja sam imala jako veliku podršku u svom partneru. Da sam bila sama u potpunosti, u tom stanju, ja ne znam da li bih ja bila živa. Mi nemamo sistem u okviru države koji podržava zaista najosjetljivije kategorije društva. Mi nemamo sistem koji će mene da podrži kao nekom kome treba više možda zdravstvenih usluga ili pomoć ili podrške ili kupovine, ne znam, lekova, terapija, ovoga, onoga, razumeš? To ne postoji. Mi smo to sve sami plaćali. Sve što je meni trebalo sam ja morala da platim. Ali trebalo bi da postoji. Naravno da bi trebalo. Mislim, zato što je mnogo više ljudi koji ne odu kod lekara ni jednom godišnje tako nego je. Oni kojima treba. I onda je logično da, da sredstva koje uplaćuju oni koji ne koriste to, nego uplaćuju za ne daj Bože, budu preusmjerene onima kojima treba. Mislim, to je koncept zdravstvene zaštite. Mislim, trebalo bi da postoji. To je neki najnormalniji sistem koji bi trebalo podržava svakog i svako od nas. Stvarno, ja ne verujem da je to sad neka utopija, razumeš, neka izmišljena zemlja do koje nemoguće doći. Mislim, to jednostavno treba tako ne, da bude. Ne, to je naš zakon. Mislim, to, naš zakon bi trebalo to da predviđa. Da. Znaš, i onda kada ti postaviš to pitanje, dobro, mene je zaustavilo moje telo, ali šta će biti sa svim onim ljudima koje tela njihova svakodnevno zaustavljaju iz mnogo drugih razloga koji nisu burnout, a koji nemaju nikakvu sigurnosnu mrežu, nikakvu podršku. Mislim, naravno da mene može neko da pita, pa dobro, šta tebe briga za to? Eto, tebi je okej. Okay. Pa da, ali ja se svakog dana budim i legnem sa svešću o tim ljudima. Zato što ja sebe ne posmatram odvojenom od njih. Ja sam bila tako dugo na samom dnu te društvene lestvice i siromaštva i brige i nekog, kako da kažem, nekih ogromnih izazova, da ja jednostavno nikad to ne mogu i ne želim da zaboravim. I ako sam se našla u situaciji da mogu da govorim i da se bavim nekim stvarima, ja zaista smatram da je meni dužnost, to ne mora svako da uzme i da tumači na takav način, ja tumačim, da ja moram o tome da pričam. I da ako sam ja bila u situaciji da sam u totalnom burnoutu, totalno iscrpljena i da ne znam ni šta mi je ni kako tome da priđem, a imam podršku, ja sve vreme mislim šta je s onim ljudima koji nemaju podršku i kako to da mi kao društvo to ne rešavamo. Ali ajde sada da se vratimo, pošto ti je svež burnout i slobodno mi reci ukoliko ti je to previše, zato što je burnout, o tome se isto ne govori, i jedno vrlo traumatično iskustvo. Yes, yes. I to je isto iskustvo traume koje može da ima i posttraumatski period svoj i nije uvek lako govoriti o tome, isto kao što nije lako govoriti o drugim traumatskim iskustvima. Ali me zanima da li se sećaš toga što si govorila sebi u tom periodu kad je telo počelo da daje prve naznake da ne može i da neće ići, koje si ignorisala? Kako je izgledala ta tvoja komunikacija ili u stvari prekid komunikacije sa svojim organizmom i kako je došlo do tog raskoraka? Pa to je uvijek bio prekid. Uvijek je bio prekid zato što jednostavno moje telo je uvijek bilo drugačije. Ja sam drugačije hodila, drugačije sam funkcionisala i to je tako od uvijek. Mislim, tako sam odrasla. I kad odrasteš tako da ti neprekidno ignorišeš svoje telo i svoje potrebe, jer ja sam morala da idem u školu i dok me boli kad hodam. Mislim, neće meni mama reći samo ti sedi kod kuće i uživaj. Ideš u školu normalno, mislim, samo idemo polako. Ako naučiš, odnosno ako sam ja naučila kao vrlo mala devojčica, ko zna kada, mislim da ja jednostavno moram da zanemarim kako se osjeća moje telo, to čak nije bilo ni na svesnom nivou, ja onda kao odrasla osoba sasvim normalno, odnosno na sve ovo čemu smo govorili, pritisak spolja, težnju da uspeš, da pokažeš da možeš, da si dovoljno dobra, da si u svojim okruženjima prepoznata kao kvalitetna i da te kolege i koleginice cijene ili na fakultetu ili gde već, znaš, onda je jako lako izignorisati. Ja se sećam da sam ja na jednom svom poslu, kad sam dobila te posao, pošto mi je bilo mnogo važno, ja sam prvu nedelju bila totalno ukočena. Mislim, jer imam kao problema i sa kičmom i sa nervima i tako svačim. Znači, meni su bila totalno ukočena leđa. Ne, ja bih u svakoj drugoj situaciji dobila injekcije i ležala bih kod kuće. Ja sam išla na posao i nosila računar na leđima. I moja fizioterapeutkinja, mislim, se uhvatila za glavu, kao da li si normalna, kako nosiš računar. Ja bih pre, ono, u tom trenutku, kao čupajte mi nokte, ali ja neću pokazati da ja ovo ne mogu, jer ja ne želim da idem u svoju prvu nedelju na poslu i da ti ljudi vide da je meni nešto kao, da mi nije okej. Okay. I sad kad imaš to kao pozitivnu kao informaciju, potpuno je lako da ti zamisliš mene, razumeš, koje ignorišem i ignorišem doveka. Mislim, ja se sećam da je bio neki događaj na koji trebalo da idem da ga vodim, mislim, online srećom ne uživo, ja se budim sa užasnom migrenom, mislim, pošto inače imam migrene,
I ja tu kao, ništa, idem ja na posao, nema veze, kao moj partner ono u šoku, kao dećeš bre, ali vidiš da ne možeš da stojiš. Znači, Migra, ne smiješ na svetlost, otprilike možeš samo da sediš u mraku i da ćutiš. Ja nisam otišla tada, isključivo, zato što sam dobila povraćanje. Da sam bila u stanju da ne povraćam, ja bih 100% otišla na posao i uradila to. Znaš, mislim, taj raskorak koji mi pokušavamo da lociramo, ja mislim da je kod mene praktično nemoguće locirati, jer je moj ceo život PTSD. Ali mislim da je kod mnogih ljudi koji možda nemaju tu vrstu problema, ali su u odrastanju isto vaspitavani i naučeni da ignorišu umor, ovo, ono, jer je glorifikovano neko drugo ponašanje. Pa naše mame i bake pre svega. To, da. Mislim, da. Naravno i očevi i te muške figure mnogo toga ignorišu i zataškavaju, ali mi se čini opet da je jedna ogroman teret zataškavanja da se nalazi na ženama. I pa i na muškarcima, to je maltene je pohvalno kada ti radiš uprkos, i to je ono što slušamo, ne znam, lipsala sam, ali sam, ne znam, uradila ovo, i to slušaš kao dete i ti misliš tako treba. Da, pa da, to me te nauče, mislim. Jer je to uspeh. I to govori, pa da, ne uči dete tako što mu ti govoriš, ej, ova čaša, ona treba da stoji ovde, nego ono uči po modelu. Da. Kako ti radiš, tako dete radi. Ako moja majka neprekidno radi, što je sa njom jeste bio slučaj, stalno ima nekog posla, mi smo na selu živeli i zaista ima posla preko glave, što ja naučim? Da je normalno da ti radiš 10 stvari istovremeno. Da je to poželjno, da će ona biti pohvaljena zbog toga kao super domaćica, sjajna žena koja sve drži na mestu, a još je kuća uredna, spremljena hrana, stoka nahranjena, livada pokošena, razumeš, sve top. I niko neće reći, jesi ti umorna? Znaš, mislim, otkud nam burnout? Ova naša varijacija burnouta, mislim, je samo nadogradnje toga što su naši preci nosili, a što se kod nas stvarno podiglo na neki neočekivan nivo u ovom našem, kako da kažem, normalizovanom stanju života, gde je totalno iscrpljivanje potpuno normalno. I gde je to kao, joj, kao premorena sam, radila sam 12 sati, ali kao sutra idem da radim ponovo 12 sati. Znaš, pričala sam sa mnogo ljudi koji idu s posla plaču, ono, vraćaju se plačući i kao sutra idu ponovo. I koja zaboli stomak kada se približe poslu. Ja sam bila ta osoba. Kako sednem, tako kreće želudac. Da. Tako da mislim, to su stvari koje stvarno ne bi trebalo. Da, i to je posledica toga kada ti strašno mnogo energije uložiš u jurenje uspeha koji nisi dobro definisala u stvari. Možda nije stvar ni u definiciji, nego mi ne možemo da znamo da li je nešto za nas dok ne probamo. A nekad proba nečega, što bi rekla moja mama, opet da citiram, svaka škola se plaća, e to je stvarno tačno. Mislim, iako ja želim kao u tom nekom smislu briga za ljude da se ne plaća ako može, ali u ovom smislu životna škola zaista se plaća i naravno da, kako da kažem, svakako je svaka od tih naših unutrašnjih cena koje smo platili imala je svoje mesto u našim životima, ali definitivno bih volila da sam neke stvari drugačije mogla da promislim, da sam mogla da ih izbegnem, da sam mogla da procenim, ko što kažeš, malo bolje, da bih znala kuda da krećem i kako da u stvari formiram svoj put. Mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Baš hvala mi je, tebi. Baš nadam se ti bilo prijetno. Jeste, hvala ti. Mislim, hvala ti što si pitala sve ove stvari. Mislim da je važno i stvarno se nadam da će makar malo ljudi da budu ohrabreni. Ja znam da svako ima svoje mogućnosti i kapacitete i životne uslove o kojima ja zaista ne znam ništa, pa samim tim ne mogu ni da preporučujem, ali ono što mogu jeste da se nadam da će u nekome da se pokrene ta iskrica, čekaj da vidim šta ja mogu novo da uradim sa svojim životom. Hvala, nadam se da se vidimo ponovo, imamo još mi mnogo da, tema. Mora da bude podcast 2. Hvala i vama. Zapitajte se šta je za vas uspeh, oko čega se baš mnogo trudite, a šta su neke stvari koje su fantastične, koje postižete, a na kojima možda sebe niste ni čestitali, a red bi bio, mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka.